šta ima tamo u ruci? U kojoj ruci, levo ili desno? Ne, ne. To je flašice što si dobio, kupio si u Nemačkoj. Ja, ovdje imamo industrijske konoplje koje ima manje od 3% THC. Ovo mi je za sve u suštini dobro, ja. Ovo je puno bolje. Šta ima problem? Koji je tvoj problem? Moj problem, imam kičma, me boli. Da. Imam probleme sa kičmom, kada je promjena vremena, imam bolove, svi lekari su mi daju tablete, jebi tablete, popušiš ovo, imaš sve. I to nema THC, nema nikakav psikoaktivni efekt? Nema, kak ja vozim i auto i sve ostalo. I koliko osim, ovo košta? Pa ja sam platio, to u suštini, ovdje sam dobro prošao, 2 grama, 20 evra, ja. 2 grama? 2 grama, 20 evra. To znači 1 gram košta 10 evra. Ja. A ja... A ovo jedno košta 4 evra, ja? Da. To znači, ovo 1 gram od ovo, to je, to je kao 1 gram u tvojoj ruci sad? Pa tako otprilike, ja. Tako i to košta 10 evra i kad ti to pušiš, nemaš nikakav psikoaktivni efekat? Ništa, ma kak? Ali bol na leđa nemaš? Ne, opušteno je sve. Da, odlično. Opušteno, samo je opušteno i to moraju ljudi da shvataju, to nisu droge. To miriše tako, ali to je nešto najlepše što postoji na svetu. I gde živiš u Nemačkoj? Baden-Baden. I kako se zoveš? Dragan. Dobro. Okej, okay, super. Super, ja. Mnogo sam srećan da si došao ovde i očekujem da tu bude kao okay. Investitor u ovoj industriji ovde pa u Srbiji. Pa od sledeće godine minimalno 100 hektara radit ćemo ovoga. Super, hvala. Molim.